Kako ti bez mača? Tako da zapio, rekao. Milane! Kako ih je najviše pogodio? Da. Kako je to vezi? Pa ne znam. Mada si dosta slušao mačićima. Pa ne, to ih je... Znaš, ono... Jedva se čekalo nešto. Tako je, sinoć. To se vidjelo, brate, i tu sad... to nema priče. To je ušlo, jedna priča je kad se ušlo, brate, a druga priča se pokazala sinoć. Najmanji razlog se samo čekao, ali nije bitno. Taman, dobro njima, dobro meni. Patiš li? Brate, lakše mi. Jebemu materu, pičko. Imaš i djevojku napolju? Pa, brate, imao sam. Pa dobro, možda te čeka. A ne, nisam. Moguće. Au, jevo te, a ne, nisam imao kad sam ušao raskinu. Tad bi baš, ubio bi se. Sve dublje i dublje i dublje i dublje i sve te veća nervoza u jednom trenutku. Evo, Janjuš, veruj mi, nisam mogu glas ni od jednog da smisli. Tebe očima nisam mogu gledam, Miljan očima nisam mogu gledam, Teodoro nisam mogu očima gledam, nikog pored sebe. I onda uzem, kažem, koji će bre meni ovo kuraš, ja se nerviram, tu blej maj, sprnja ovo, ono, zebanca. I sad kad sam imao poziv, sad prevreći, radi šta hoćeš, bre, bolj. Ja nisam imao poziv, bre. Možda kad bi, brate, čuo krudu malo, možda bi me i diglo, krapiraš.